Vino je stvar, na čudesan način namenjena ljudima, da se primenjuje kod dobrog i lošeg zdravlja u pravilnim količinama, rekao je otac medicine, Hipokrat. Banat je poznat po vinogradima, dobrim sortama grožđa, a samim tim i dobrim vinima. Tradicija korišćenja kvalitetnih vina ostala je na ovim prostorima još iz vremena Austro-Ugarske. Danas da gotovo ne možemo zamisliti ručak ili večeru bez čaše crnog ili belog vina. U okviru manifestacije Banatska bajka posebna pažnja skrenuta je na kulturu ispijanja vina i njegovo kombinovanje sa namirnicama. Ukusi su različiti i moramo ih poštovati. Uopšte priča o vinu počinje od toga da je sve pravilo, a nema nikakvog pravila. Znači, sva pravila su neka vrsta izuzetaka, ali u pozadini potajno se pravi jedna veoma, veoma ozbiljna slika o jednom svetu koji je izvan svih svetova, a prožet je zapravo svim drugim svetovima. To je svet vina koji prati čovečanstvo od početka. Znači, od početka pisanja istorije mi imamo i početak priče o vinu. Vino jeste istina, uparuje se sa hranom, definitivno je vezano za hranu, ali je definitivno vezano i za čoveka. Mi imamo, s druge strane, običaje. Znači, nas vezuje i obaveza da čuvamo naše običaje, da kažem, banatske baš. I također, tu mnogi ne znaju, ali postoji banatska tradicija vina. Jer nekad je ova regija bila malo šarenija nego što je sad. I to mora da se kaže i da se podvuče. I ta šarenilost je izgradila i pojam lale. Znate, lale nisu iz Bačke, nego iz Banata, a one su iz Banata zato što je tu bilo ranije mnogo Švaba, bilo je Mađara, Srba, Bugara, znači mnogo nacionalnosti i prožimali su se te kulture. Svaka kultura je donela nešto svoje u ovaj kraj. Nemci su zapravo zaslužni za kulturu vina. Neosporno. Znači, taj banatski šiler koji se više uopšte ne ceni, ne pravi, zakon, nažalost, ga ne priznaje, znači, ne možemo ni da ga proizvodimo, on se mora vratiti u zvanične okvire. Proizvodnja vina datira od pre više hiljada godina. Najraniji poznati tragovi vina potiču iz Kine, Gruzije i Irana. Najpoznatija vinarija stara je 6100 godina i nalazi se u Jermeniji. Vino je prvi put na Balkanu konzumirano u antičkoj Grčkoj i Rimu. Tokom istorije vino je konzumirano zbog svojih opojnih učinaka, a danas preporučuje se jedna čaša dnevno kao eliksir organizmu. Svejedno je, crno ili belo, u skladu sa vašim ukusom.